Spamela, sada se igra u nešto drugačijoj postavci, ali isto dobra energija i isti dobri nekako naš humor, dakle na engleski način. Kako je izgledao sam proces pripreme, kako danas izgleda atmosfera kada glumci igraju ovaj musical, veoma težak žanr za sve njih, a vidjet ćemo dakle i jednu potpuno drugačiju podelu ovoga petka u Beogradskom domu sindikata. Sa mnom u studiju emisije za Beograd, Jelena Jovičić i Slobodan Bodaninko. Dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Lepe vesti kod vas, dakle, pojačanje i zapravo svaka će predstava biti drugačija jer će u alternaciji igrati, pa će onda, dakle, gledaoci na neki način dve predstave imati, odnosno mjuzikla priliku da vidjeti. To se produkcija setila dobro. E, ali to je stvarno super, mislim, to je potpuno normalno svuda, recimo, u nekim najvišim svjetskim produkcijama na Broadway, to se odmah uradi, s tim što mi kad smo pravili tu predstavu, recimo, tad Boda nije ni mogao, Nikola je posle 20 godina stao na dasku. Da, i onda je i to i neka njegova želja bila da on to prosto može lepo i da savlada i da ima neki kontinuitet. Međutim, eto, sad imamo Bodicu. Imamo mi tu, mi smo zamenili, naravno, jedan na jedan igraju u jednom izvođenju. Morao je prosto da bude, da nađe zamenu za Lancelota. Đuričko i Kubura igraju jedan na jedan. Tako da ja sam sebi našla zamenu za Lady of the Lake, to je Iva Stefanović. Tako da prvom prilikom kad bude trebalo da uskoči, to će biti Ivka. Ona već zna sve songove, samo trebaš da nauči tekst. I tako, eto, Boda nam se sprema punom parom u petak sad. Jel to su Boda neka velika odgovornost, kako da kažem? Pa ne, ovo jeste velika odgovornost. Prvo, mislim, Artur, kralj Artur, a drugo, ne, ogromno zadovoljstvo jer je ovo žanar koji spaja dve moje velike ljubavi, i muziku i ovo, a ova treća sa strane, ovo je Jelena Jovičić, koju znam dosta dugo, pa ne, ona je treća sila koja utiče na sve to, da bude lepo raspoloženje. Drugo, odlična je postava, oni su napravili fenomenalan posao, tako da meni nije baš mnogo teško. Bilo je posla, ima ga još uvek, jeca je stalno sa mnom, nadzire me. Imamo još jednog terača, ali nećemo da ga reklamiramo. Tako da je okej. Juče smo imali neku vrstu provere i ja sam zadovoljan njome. Lepo. Jelena, ti si i prevela ovaj tekst i s druge strane, dakle, engleski humor približila beogradskom, srpskom, ali ljudi kod nas vole Monty Pythona i nekako jedva su čekali da se ovako jedno delo pojavi kod nas. Jesu, čak i oni koji nisu znali šta je to Monty Python, nisu imali prilike da gledaju, jer prosto on je bio pre 40 godina, je u stvari začet na tom Fringe u Edinburgu i doživao procvat pre nekih 30-ak, tad neki ljudi nisu bili čak ni rođeni. Imali smo tu čast da nam mladi ljudi kažu pa ovo je fantastično, pa mi smo posle toga odgledali sve njihove klipove na YouTube-u. Prosto to je jedan univerzalni humor koji je, mislim, ne mogu da kažem visoko kotiran, ali je otprilike intelektualni humor koji malo... Malo moraš da razmišljaš. Tako je, mislim, neću nikog, stvarno ne bih da ni podaštavam, ali prosto smatram da je to po meni jedan najzdraviji humor i da mi tu prosto izvrćemo na opačke sve čemu što nam padne šaka, to jest oni, Monty Pythonovci, tako da... Ne znam, mislim, to je ja, mislim da ne znam da li postoji neki smešniji musical od toga. To je stvarno komedija u pravom smislu reči. Čak ljudi na početku kad počnu da gledaju, oni još ih nije uhvatio, ne znaju šta je. Tu počne nešto, pa nešto nije, ne znaju šta je prosto. I onda tačno vidiš kako musical se razvija, kako teče vreme, tako ih je uvatio i onda su već u jednu na pola, već čujem na pauzama, prepričavaju što seve, a na kraju su na podu, jer je to jako smešno. Pogotovo imamo ovakvu plejadu glumaca koji su stvarno spadala, oni se i privatno kao deca, možete se zamisliti kako je to na sceni kad krenu, pa da dodaju, pa oduzimaju, pa su to što sevi, pa dnevna politika, pa ih operu sve malo, pa što da ne, mislim, to mi smo jedno demokratsko uređenje. To je čak bilo i na premijeri, ako se ne varam, bilo je svako jaki natpisa. Biće još. Biće sad i na ovoj premijeri. Ti voliš da improvizuješ i to ti ide od ruke, ne voli to baš svako, ne? Ide, ali ovde moraju neke stvari da se ispoštuju, pošto imam neke delove koje služe kao šlagvorti orkestru. I bilo bi nezgodno, ako bi se ja mnogo opustio, orkestar bi mogao da izađe. Ne, ne.
nećemo zbunjivati našeg maestra. Da, da. Tako da u neke stvari moraju se ispoštuju, ali ima mesta za igru, ima, to je, gde su ovi govori delove, to je fin. Super je koreografija, ja doduše, meni se još više sviđa što ja nemam mnogo te koreografije, ali je imam, dobro, i učestvovat ću, tako da je, ono, i baletski ansambl. Mislim, ja sam bio, ja sam tri puta gledao pre nego što sam krenuo da spremam, i ja sam pred premijeru rekao da sam iskreno, stvarno, ja sam navijao za to, ali sam iskreno bio vrlo pozitivno iznenađen s obzirom da okolnosti i mesto gde se pravila ova produkcija, kako je ispalo, to je iznad svih očekivanja. Da, to negde smo napomenuli u samoj najavi, s obzirom da danas se priča na temu ljubavi, jel? Pa i ljubav prema poslu koji živite može da vam pomogne da u danima, mesecima, godinama, kada se baš ne obraća dovoljno pažnje ka kulturi, jel? A takva vremena su uvek nekako prisutna, da se onda udružite i da sami uzmete stvari u svoje ruke. Pa da, mislim, možemo sedeti iskrštenih ruku i čekati nešto da dođe, što smo u stvari sad već naučili svi da sigurno neće doći, a možemo i ovako. I nešto čime u principu nikad nećemo biti u potpunosti zadovoljni, a ovako kad sami odlučite. Ne samo to, nego na kraju krajeva, pošto mislim, kultura, ne znam kako je se piše generalno u budućnosti, ne samo ovde, nego bilo gde u svetu, ali svakako znači nešto moraš da radiš, nešto samo inicijativno, lična inicijativa je najvažnija, da se oslaniš isključivo samo na sebe i da to onako zdravo, razumski posmatraš i da probaš da svakim nekim novim projektom nešto novo doneseš, jer to je jedna kolektivna odgovornost, ne samo za tebe lično, nego šta će ti ljudi pogledati, jel tako? A onda s druge strane razmišljaš, pa onda ili to, ili da radim, ne znam, u nekoj banci, ili da kao budem neka tamo, ja šta ja mogu budem, čistačica, da cepam karte, ili da ne znam stvarno šta bi mogla da radim. Pa onda je možda bolje ipak ovako, da ostanem u sferi koju najbolje znam i u kojoj se ja dobro osjećam. I stvarno smo dali sve od sebe da napravimo, da ni malo ne manjkamo i ne zaostavimo za Broadwayom, što se tiče produkcije, naravno, njihovo je uloženo 13 miliona dolara, ali oni imaju i Tim Curry-a koji vratno košta i šta je znam, ali mi smo isto napravili jednu veoma skupu produkciju koja je za današnje norme jedna, ja ne znam da li postoji... I veliki ansambl i treba okupiti taj ansambl, kako da kažem, da su svi slobodni i da se pojave... To su posebne muke, ali dobro, uspeva se. Da se napravi repertoar. Ali evo, uspevate i dakle, u petak ste ponovo u Domu sindikata. U 8 sati petak, Dom sindikata. Igrate i u regionu, jel tako? Tako je, igrali smo u Makedoniji tri puta u decembru ili novembru, pa smo onda igrali dva puta u Novom Sadu. Idemo sad sledećeg meseca, ne sledećeg meseca, sad za koji dan idemo? 21. februara u SNP-u gostujemo. U Novi Sad, da. Da, igrali smo Niš, igrali smo letos, znači na letnjoj pozornici, onda smo igrali Suboticu, dva puta smo išli tamo, pa smo igrali, ne mogu ni da se setim više, da, u Tiftu smo bili, e sad idemo u Zagreb, gostovat ćemo u Lisinskom 11. i 12. marta, tako da, eto, nadamo se i nekoj turneji letnjoj, tako da sad radimo na tome trenutno da napravimo letnju turneju po celom regionu bivše SFRJ. Divno. Bodo, da pozovemo Beograđane i goste Beograda u petak da dođu. Što pre da idu do tuda. Ako niste nigde otišli i ne znate šta ćete sa sobom, pošto su to kao sa neki praznici, a petak se ipak radi, možete lep jedan vikend da započnete sa Monty Pythonom i sa onako Kezom, jer mi smo stvarno šašali. I ne samo to, nego kako kažu, uvek gledaj na svetlju stranu života. Tako je, svetlju život. Normalno. To bi mogla da bude poruka naše današnjeg razgovora i vašeg delovanja u glumi i u ovom gradu. Hvala puno na izvanu vremenu. Hvala i tebi. Hvala na pozivu.